osoba koja ima visoko samopouzdanje ume da odbije zahteve koji nisu u redu. Nema u tome ničeg strašnog, mislim, neko ko ne zna da kaže ne, šta njegovo da tačno znači, koju vrednost ima. I zato je bitno, dakle, reći šta želimo i reći šta ne želimo, tako se i gradi to poštovanje o kom smo razgovarali malo pre. Otvoreno iskazivanje potreba je takođe karakteristika visokog samopouzdanja. Prosto kaži šta želiš. To je sjajan trik. Mislim, to je nešto što svako može da nauči evo sad. Prosto recite ljudima oko sebe šta želite, šta vam je bitno, šta biste voleli da se desi. Vi njih time ni ne obavezujete i ne primoravate da vam ispune sve želje. I oni imaju svoje pravo i na svoje lične granice da kažu vidi, tvoj zahtev meni trenutno nije okej. Okay. Neću ovo da učinim. Ali tako se grade smisleni odnosi, tako se upoznajemo.